Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, dobrodošli u prvi tim na Vračaru. Danas nastavljamo serijal videa koji pričaju o tome koje su najbolje vežbe za određene delove tela i danas pričamo o najboljim vežbama za leđa. Mnogo nam je bitno da znamo koje su najbolje vežbe za leđa i kako se izvode, pre svega zbog normalne funkcije i posture, a zatim i zbog estetike. Leđa su veliki i važan deo tela, tako da ostanite do kraja u ovom videu, dobit ćete dosta korisnih i gotivnih informacija. Pre svega, da bi razumeli ovu priču o leđima na najbolji način, moramo malo da popričamo o anatomiji leđa. Naša leđa se sastoje iz ovih najvažnijih delova trapeziusa, latissimusa, romboida i erektora. To su nam najvažnije grupe mišića koje treba da razumemo i treba da shvatimo da su trapeziusi pre svega zaduženi za debljinu leđa. Oni služe da pomeraju lopatice, od čega gornji deo trapeza služi da podiže lopaticu, a srednji i donji deo služi za retrakciju ili povlačenje lopatica na nazad ili uz telo. Latissimus je najveći deo leđa i nama najvažniji za pokrete koje leđa izvode i on ima najveći uticaj na samu širinu leđa, a njegove glavne funkcije su adukcija i ekstenzija ramena, to jest kad je ruka odručena ili predručena da se spusti na dole. Romboidi su takođe jako važni mišići leđa i služe nam uglavnom za retrakciju lopatice, imaju mnogo izometrijskih ili stabilizacionih funkcija i poslednje što treba pomenuti su erektori koji služe za ekstenziju kičme i ekstenziju kuka, ali o njima nećemo mnogo pričati danas, jer se ovo pre svega odnosi na gornja leđa. I u ovom videu ćemo pre svega pokriti to šta su najvažnije vežbe, koja je njihova primjena, koja je njihova aplikacija. To sve realno treba složiti u jedan dobar program i ne samo jedan u stvari, nego imati dobar kontinuitet sa pametnim treniranjem, tako da ukoliko vam u vezi toga treba pomoć, nova platforma smartcoach.rs je napravljena i to je u suštini platforma za moje online saradnje, kao i uživo treniranje u sali prvog tima, ali ta online saradnja pre svega zanimljiva za vas, zato što tu testiramo vaše kretanje i na osnovu priče sa vama, vaših ciljeva i nedostataka i tog testa kretanja, pravimo vama program i uz to dajemo vam svu potrebnu edukaciju u vezi ishrane, u vezi životnih navika, svaku vrstu podrške koja je potrebna. Dakle, ispravljamo vaše pokrete, dogovaramo se sa vama kako teče taj program i kako da ga usmerimo i sve ostalo što je potrebno čoveku da na razdaljini može da napreduje i da jednostavno trenira kako treba, da trenira pametno. Tako da, bacite pogled smartcoach.rs, a mi sad idemo dalje sa vežbama leđa. Pre svega par reči o mrtvom dizanju. Zašto meni kad neko kaže vežbe za leđa, ja pre svega pomislim na mrtvo dizanje. Reći ću da o mrtvom dizanju nećemo mnogo pričati danas, ali ipak treba da kažemo da donja leđa, zadnjica, naravno zadnja loža pokreću mrtvo dizanje. Ja ga zato smatram vežbom za donji deo tela, ali ogromna je uloga svih ovih mišića gornjih leđa u stabilizaciji, gde, pošto je momenat sile od ramena preko ruke veliki kada uđemo u pretklon, mi celim tim gornjim leđima moramo da stabilizujemo sebe, da ne popustimo ni u jednom delu, zato što ako popusti jedna karika, verovatno da će ceo lanac da pukne. Opet, pokrili smo dosta izvedbe i uopšte priče o mrtvom dizanju, tako da danas idemo na gore i ne pričamo toliko o erektorima kičme, nego pričamo o svemu ovome što izde. Kako je primarna uloga svih ovih mišića o kojima danas pričamo, pre svega vučenje, mnogo je važno da mišiće dovedemo u dobru dužinu, da ih aktiviramo, prokrvimo i da povežemo mozak i te mišiće da bi to sve radilo kako treba. A zašto je to nama teško da uradimo ovih dana? Zato što smo sve vreme u smartphone posturi, zaokrugljene smo posture i jednostavno svi ti mišići imaju nešto veću dužinu, zalepljeni su jedni za drugi itd. Tako da što se aktivacije tiče, osim pred svaki trening, ja preporučujem da se to radi i svaki dan. I pre svega mislim da su dobre vežbe za aktivaciju neke koje nisu preterano teške, ali koncentrisano mogu da aktiviraju baš latove, zato što se oni najteže aktiviraju. Tako da mislim da za početak treninga leđa treba da uzmemo ili neku sajlu ili gumu i da onda uz malo rotacije i malo pregiba u stranu aktiviramo latove na ovaj način iz nekoliko pravaca i na taj način prosto prokrvimo i negde shvatimo da taj lat postoji i koja je njegova dužina kada on radi pravu kontrakciju. Još jedna odlična vežba za to je face pull. Znate da ja stalno pričam da svako jutro treba raditi face pull i u suštini to je ovo, ali možemo da ga radimo i na onaj način 90-90, da tako malo i podizače lopatice uključimo
učimo, to je super stvar i recimo 2-3 serije po 10, 15, 20 ponavljanja, sigurno ćemo imati bolje osjećaj u leđima, znaćemo da leđa postoje i onda nam je mnogo lakše da nastavimo na neku težu vežbu i da koristimo prave mišiće za tu aktivnost. I jedan mali dodatak celoj ovoj priči je da sve vreme treba da težimo tome da nam ramena budu nazad i dole i da nam brada bude nazad, zato što jedino na taj način taj ceo sklop mišića gornjeg dela leđa može da ima dobru dužinu i da ima stabilnost. I onda sjećate se, ja to stalno govorim, kada pričamo o donjim leđima, ovo je stabilna pozicija, ovo nije, a kada pričamo o gornjem delu leđa, ovo je stabilna pozicija, a ovo nije. Dakle, ramena ne smeju da putuju ka ušima, ne smemo da kontrakujemo trapeze, jer oni mogu u mnogome da pomognu tom vučenju, ali ne baš na dobar način i ne baš na bezbedan način. Sad kad smo pokrili tu priču, sad treba da pričamo o vežbama vučenja i to imamo dva pravca o kojima ćemo pričati, vertikalno vučenje i horizontalno vučenje. Pre svega, osnova vertikalnog vučenja možete da pretpostavite da su zgibovi. U svakom slučaju najbolja, najdostupnija vežba za gornji deo leđa, za ove velike mišiće leđa latissimuse, i ono što tu pre svega možemo da variramo jeste sam hvat. Dakle, ako imamo nadhvat, ako hvatamo odozgo, to nam više pogađa leđa, a malo manje pogađa bicepse, koji će recimo biti više uključeni ukoliko idemo na pothvat. Što se mene tiče, naravno, treba raditi sve varijacije. Treća može da bude eventualno neutralni hvat ili možemo, to je takođe dobro, da na nekim drškama ili karikama radimo zgibove, zato što to sve na neki malo drugačiji način pogađa pre svega latissimuse, ali onda i trapeze, romboide i sve ostalo. Tu po meni od naše antropometrije, znači dužina naših poluga, zavisi u suštini koliko će neki mišići raditi ili neće u celoj toj priči. Lat mašina je takođe jedan jako dobar alat za vertikalno vučenje i prva prednost lat mašine je u tome što čovjek može da se optereti onom težinom koju može dobro da povuče i to će u suštini da spreči ono pomeranje ramena na gore ili rotaciju ramena na unutra. To se također vrlo često događa, što nije dobro ni za aktivaciju i razvijanje ovih mišića koje primarno hoćemo da pogodimo, a jednostavno time rizikujemo da malo upalimo tetivu bicepsa, da nam se vrat malo iskrivi, da nas zaboli, da nas možda peče nešto ispod i tako dalje. Tako da lat mašina koja ima dostupno super, i osim toga što početnici i neki na tom početnom i srednjem nivou mogu da se opterete odgovarajuće, neko ko je na totalno naprednom nivou može baš da se optereti lat mašinom i da to baš dobro vuče. I još jedna varijacija na temu i što se tiče zgibova i lat mašine jeste širina hvata. E sad ima onaj mit iz teretane da što šire uhvatiš te zgibove da će to više da ti rade latovi, da ti budu šira ramena. To nema veze sa životom. Nauka kaže da 1,5 širina ramena ili ti neki taj umereno široki hvat pre svega proizvodi najviše snage, ali i najbolje razvija latissimuse i sve ostale mišiće leđa, najviše nam odgovara. Tako da ja bih tu varirao pomalo, ali ne nešto preterano. Mislim da treba imati svoj dobar hvat, a onda opet ok, možeš pothvatom, možeš neutralnim hvatom, može da bude labavo i tako dalje. Dakle, vuci na sve načine i vuci često. I jedna vrlo važna stvar, znate one rođake što rade ove zgibove iza glave. Postoje izuzetni slučajevi kada to izgleda dobro i kad jeste dobro i kad su mišići dobro aktivirani, ali iz mog iskustva, koje sad već nije kratko, mogu da vam kažem da većina te zgibove iza glave radi kako ne treba, izbaci glavu napred, aktivira trapeze i onda to bude opasno i za vrat i za sve ostalo i ne daje ti baš onaj efekat koji ti želiš da ti daje. Tako da po meni te zgibove iza glave, da li su sa lat mašinom ili su zgibovi, treba izbeći i raditi ovo ispred sebe i vući opet na razne načine, ali nikako iza glave. Kada pričamo o vežbama horizontalnog vučenja, one su moji favoriti, pre svega zato što je početnike mnogo lakše naučiti horizontalnom vučenju i stabilizaciji gornjeg dela tela, da bi se vuklo horizontalno u odnosu na gornji deo gdje te svejedno gravitacija malo čupa. Tako da to horizontalno vučenje preporučujem apsolutno za početak. I ono što mi u prvom timu radimo, pre svega kada pričamo o vučenju, jeste vučenje na karika ili ring row ili body row, može i nešto drugo, naravno ne moraju da budu karike, i tu ti pozicija stopala opredeljuje koliki ćeš otpor da imaš, ali ono što je tu jako važno, možeš da dovedeš telo u neku ravnu poziciju, da vučeš bradu, da se isprsiš i onda samo da vučeš laktove na nazad, što je po meni glavni cue, glavni savet kada nekog treba da učiš uopšte
uopšte vučenju. Dakle, ono, ramena nazad i dole, rada unutra i vuci lakat na nazad. To je nešto što treba da ti bude osjećaj i konkretno za ovu vežbu telo treba da ti bude skroz pravo, da gledaš gore i da stopala jednostavno postaviš dovoljno na nazad da možeš da vučeš kako treba. To je jedna veoma važna stvar. Ej, da, postoji jedan dobar mit koji sam hteo da vam spomenem isto kad su vežbe vučenja u pitanju. Dakle, zgibovi služe za širinu leđa, a ovo vučenje koje je horizontalno, ono služi za debljinu leđa. Mada nauka kaže da je aktivacija leđnih mišića jako slična kad su u pitanju horizontalna i vertikalna vučenja. Tako da, eto, to još malo potvrđuje ovu moju priču da kao početnik baš treba da kreneš sa ovim horizontalnim vučenjem i da se naučiš kako sve to funkcioniše, a da onda kada imaš tu stabilnu poziciju lopatica u stvari ili ramena, kako hoćeš da kažeš, onda možeš da kreneš i sa mnogo više vertikalnih vučenja jer je to dobra forma. A kada pričamo o varijacijama ovih vežbi gde su nam grudi naslonjene, to može da se radi sa sajlama, sa tegovima, sa kettlebellovima, sa šipkom i tako dalje, ali ja uvek dajem prednost tim jednoručnim tegovima zato što na taj način možemo optimalno i podjednako da angažujemo obe strane leđa i na taj način da ispravljamo asimetrije, da ispravljamo nešto gde smo krivi i tako dalje, tako da je to super, radite što više jednoručnim tegovima, to vam više kažem iz iskustva nego što nauka kaže. Od ostalih vežbi tog jednoručnog vučenja, pre svega ova tripod pozicija je dobra i tu je vučenje jako jednostavno, znači samo treba da vučeš lakat nazad i dole, dosta je jednostavno da se izvede, a postoji i ono što mi popularno u teretanama zovemo testera, dakle gde nam je koleno jedno oslonjeno na klupu i jedna ruka i onda nam to isto daje stabilnu poziciju, s tim što bi nekima moglo da se desi da u predelu kukova imaju blaga za tezanje i onda naravno moja ideja je da se odmah izbegne taj način vučenja, zato što za ovo horizontalno vučenje imamo mnogo opcija i onda jednostavno kad nam telo da taj znak da nam nešto ne odgovara, ja sam za to da preskočimo tu vežbu ili da nađemo neki modalitet u kome telo ne reaguje. Ej, sad smo došli do naprednih vežbi vučenja, do naprednih vežbi za gornji deo leđa i opet da se vratimo na onu priču da će za ove vežbe biti potrebno da nam donji deo leđa, da nam erektori rade stabilizaciju, tako da ja za neki početni i često na srednjem nivou uopšte ne preporučujem da se rade ove vežbe, zato što na ovaj način prvo možemo da povredimo leđa, drugo verovatno da nećemo optimalno aktivirati latove i uopšte gornji deo leđa, ali opet na nekom naprednom nivou sa ovim vežbama možeš najviše da se opteretiš i samim tim najviše da izazoveš adaptaciju, da postaneš jači i adaptaciju da postaneš nešto veći, zato što što si veći, to si jači. Tako da, veslanje u pretklonu, mnogi će reći vežba broj 1 učenja, a ja im ne bih rekao da nije istina. Sve što treba znati o tom bent row jeste da smo negde iz ove pozicije u stanju da vučemo laktove na nazad, da ramena ne dižemo gore i vidite i sami da ovaj pretklon dosta udara na donje leđe. Druga varijanta ovog vučenja je opet nešto više vučenje, kako ja kažem, koje aktivira malo više i zadnje rame, a zove se pendlay row. Ono kreće sa zemlje, za razliku od bent row vežbe koja u suštini ide od kolena i vučemo samo do gore i nazad. Ovde pendlay row krećemo sa zemlje, vučemo do grudi, puštamo i tako ponavljamo. Dakle, ja mislim da je ovo jako dobra vežba za razvoj snage, jako dobra vežba za napredan nivo, aktivira veliku količinu mišića leđa, ali opet treba biti jako pažljiv i pametan kad se radi ova vežba, ne koristiti ego, zato što je to osnova da treniraš dugo, da treniraš zauvek, da budeš zdrav i tako dalje. I još jedna stvar o kojoj treba da pričamo jeste frekvencija leđa, na izgled mogu baš mnogo da podnesu, zašto su to debeli mišići, ima ih dosta i stalno ih koristimo, stalno smo u nekom pretklonu, stalno nešto vučemo, ali suština stvari, kako nauka kaže, jeste da ne bi trebalo da prelazimo 25 radnih serija nedeljno i da leđa možemo da treniramo 2-3 puta nedeljno, zato što na taj način ostajemo u bezbednoj zoni gde se verovatno neće upaliti naše tetive i gde verovatno nećemo rizikovati da se povredimo, u isto vreme možemo da optimizujemo oporavak i samim time napredak. Eto ga ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, sada znate koje su najbolje vežbe za leđa, znate kako da to aplicirate i u svakom slučaju mislim da uz to treba imati pametan plan, da treba postaviti ciljeve i ukoliko vam je potrebna pomoć u vezi toga, smartcoach.rs, pravo mesto za to. Ja sam stvarno ponosan na taj online model saradnje koji smo napravili, tako da ono, istražite bar, vidite o čemu se radi, a ja vas sada pozdravljam, imam najbolje statiste, vidite ovo, brate, kako su, ono, taman kako treba, radna atmosfera, da su bili dovoljno tihi da mi možemo da napravimo klip i to vam je to, ljudi, binčite malo po kanalu, sada vas pozdravljam i vidimo se.